Aleksandar Vučić ne odustaje od proterivanja granja, krošnji, ptičjih gnezda, stabala, opalog lišća i korenja, koje je spreman da posadi na nacionalni stadion u Sočinu. Ponavljam, nisam protiv projekta da se, ako treba, i napravi nacionalni stadion. Objašnjenje šta se dešava sa stadionima Partizana i Zvezde nemam. Osim što prećutno i jedna i druga uprava nateruju crnu zemlju i jedan i drugi tim i zadužuju ih na istorijskom maksimumu. To jedino znam. Hoće li to namerno, očigledno, guranje o Zvezda, sad je pobedila Ludogorec i tako dalje, hoće li Zvezdin dug biti manji nakon ovoga? Evo i da odigra nerešeno ili pobedi u Portugalu. Ili će li biti dug 10 miliona evra veći ove godine? Ja mislim da svi vi znate odgovor. E, dakle, tog odgovora nema, dakle, i pošto tog odgovora nema ili ga dobijamo, tako da neko planira valjda da Partizan i Zvezdu preseli sa tog stadiona, da im uzme te stadione, da ih sruši i da im kaže igrajte na stadionu u Surčinu, u redu, može i to. Ove uprave su pokazali da su kooperativne ako Vučić potraje na vlasti, ako mu se stolica ne izmakne, ako ne potone u haosu sobstvene vlasti, spoljnih i unutrašnjih pritisaka, možda se to desi, neizvesno je to da li će se desiti, koliko će on trajati, nevezano za ove izbore, on na izborima pasti neće, takvi kao što je on ne padaju na izborima, oni padaju iz unutrašnjih zavera, iz unutrašnjih cepanja režima, bit će dovoljno da 20-30% opozicionih poslanika bude tu i da u nekoj tačci pukne Srpska napredna stranka na par frakcija i da Vučić padne, tako da uopšte to ne mora da znači da je nužno da on sad izgubi izbore i da Đilas dobije 50%, što nikad dobiti neće, da to nam se i proteruje kroz nos kao jedina opozicija, ali u načelu to je ono što je suština ovde. Đilas nikad neće imati većinu, ali Vučić je sa koca i konopca skupio ljude koji prema njemu nemaju nikakav emocionalni odnos, koji na njega gledaju kao na nužno zlo i kasicu prasicu kojim daje pare da mogu da kradu i koji će, budu li stavljeni pod ozbiljni pritisak, promeniti stranu u deliću sekunde i pustiti ga niz vodu. Tako da zato kažem, možda ovaj stadion kom počinje da gradi državnim parama i te paruštine koje planira da prebaci svojim drugarima sa Severne Šipke koji će da grade taj stadion, to je dobra ideja i možda se i ostvari. Možda mi prvi budemo na planeti Zemlji sa stadionom iz koga raste granje, gde je granje i gde je drveće, tu su i ptice, gde će ptice da blagosiljaju navijače. Ja mislim da će barem 20 ili 30% navijača dolaziti sa osjećajem sreće da im se ptica pokakila na glavu. Dakle, bit će puno srećnih navijača na tom stadionu. Tako da, kada to pogledate, možda će to i da se desi. Pitanje svih pitanja je šta se dešava sa stadionima Partizana i Zvezde. Je apsolutno jasno da ako Partizan bude imao svoj stadion i Zvezda svoj stadion, modern, multifunkcionalni, taj stadion u Surčinu bit će beli slon na ledu, bit će stadion koji će raditi dve nedelje godišnje kada je reč o fudbalskim utakmicama i sve ovo ostalo bit će prazno. Ima li koncerata, Disneya na ledu i tome slično za popunjavanje ostalih 320 ili 330 ili 340 dana godišnje, to je sad jedno drugo pitanje. Vidite da Beogradska arena kao jedan zatvoreni objekat koji ne zavisi od spoljnih atmosferskih prilika grca u ozbiljnim gubicima od kako je napravljena, da svi ti koncerti, sve te manifestacije tamo nisu uspjele da dovedu taj objekat do nulte isplativosti, do toga da pokrije svoje troškove. A sad ćemo mi praviti valjda 2-3 puta veći, skuplji projekat i tako dalje, koji će se isplatiti nikada i koji će samo ostati ako Vučić, kažem, potraje uopšte da ga napravi. To treba posebno više puta ponoviti. To će biti kao objekti za olimpijske igre u Atini 2004. godine koji su nakon olimpijade ostali zaključani i nikad više otključani. I to je taj skandal. Mi imamo čoveka koji se igra,
koji hoće da nam, kažem, protera granje, krošnje i sve ostalo kroz nos, bez obzira na sve. A suština cele ove priče, normalni stadioni se grade u javno-privatnom partnerstvu i protiv toga niko normalan ne bi imao ništa. Ali ako neko treba da napravi studiju da ćemo mi i dalje imati Partizanov i Zvezdin stadion, i taj stadion, to je jedna stvar. Ako neko planira da Zvezdu i Partizan utera u bankrotstvo, pokloni stranačkim biznismenima u formi nameštene privatizacije i da onda ti namešteni vlasnici premeste Partizan sa Humske i Ljutice Bogdana na adresu Surčin Livada, to je drugi problem. Znate, i to treba unapred da se kaže, Aleksandar Vučić treba unapred da kaže planira li on selitbu Partizana i Zvezde u Surčin, zašto njegove uprave besomučno zadužuju te klubove i prave im istorijski velike dugove, i ko su planirani novi vlasnici Partizana i Zvezde, da li je to on, da li je to njegova familija, njegovi kumovi, koga je naumio da direktno i indirektno ugura da bude vlasnik i Partizana i Zvezde, jer očigledno na to se ide.